Prožeta komičnim replikama, predstava ljubav do groba oslikava različita shvatanja života i morala između starijih i takozvanih reality generacija modernog doba, kroz svakodnevicu bračnog para cirkuskih akrobata u penziji i njihove komšinice svima prepoznatljivo to, dakle, klasično razmišljanje o životu, onima koji su nekad bili slavni i ovi novi koji ništa ne znaju, a žele da budu slavni. To je malo kraj izmenje, namerno je takav kraj. E, e, Pisac je to napisao malo srećni happy end. Govori o ovom surovom vremenu, kada... Kada vidite kako prolaze dvoje, dvoje umetnika koji su u zalasku i života i karijere i koji na kraju budu izigrani na način da im se uzme sve što poseduju bez, bez imalo empatije. Tako zna reality generacija, pa otprilike je to bila polazna tačka za ovaj lik Magdalene koji igram ovoj predstavi, ovaj koji menje sve pred sobom, neprezani od čega beskrupulozno grabi i to smo mogli da vidimo i ovaj, A meni je lično bilo glumički zanimljivo zato što je onako, kako da kažem, više slojan lik koji ima više strana, više lica. Ističu značaj postojanja pozorišta u svakom gradu, ali i festivala poput Pirotske revije. Zadovoljni su i reakcijama Pirotske publike. Ovo je znalačka publika, vidi se da publika dolazi, da gleda predstave i da se Pirot kao grad i prosto ovaj kulturni centar i ovo pozorište trudi da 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 dovodi predstave bez obzira na vreme koliko to sad e, mogućnosti dozvoljavaju. Mi se i dalje trudimo da kao i ovde, kao i svuda da skrenemo pažnju na pozorište, da mi postojimo, da mi radimo, da je bila puna sala večeras. i e, e, i to je bilo jako važno. Drago nam je da u različitim sredinama i u različitim mestima gde gde gostujemo da negde publika prepozna u stvari to što je To što predstava nosi, ovo jedna, kako da kažem, crna komedija zapravo deluje, deluje zabavno, ali je poruka mnogo dublja i ozbiljnija. Posle Ljubavi do groba, na programu revije treće večeri je monodrama Zijaha Sokolovića, Lijevo desno glumac. Ovom predstavom Sokolović obeležava 50 godina rada.